Dobar dan, devojčice. Dobar dan. Mirdita. Tražim ovde nekoga. Možeš li mi pomoći? Jo, Marveš. A koji je broj tvoje kuće? Na mlijek. 19. Tako je. A sledeće je 23. Nedostaje kuća sa brojem 21. Otprilike ovde, na ovom mestu, gde je ovo palata. Tu bi trebalo da je kuća gospođe Elisavete Vučetić. Jo, kto špija i on? A imaš li ti nekog starijeg u kući? Tvo, babi. Babi! Pojď stavno! Skak podobno! Šta ćeš ti šokoli, a? Oprostite, ako se ne varam, ovdje je bila kuća gospođe Elisavete Vučević. Upravo ovdje na ovom mjestu gdje je ova palata. Zna, vi ste se sigurno skoro doselili, pošto vas ne pamti. Ima 4 godine. Odpamti me! Odi njih i drda! Da, svakam hvala. Znate, ovdje je bila sasvim drugčija kuća, stara srpska kuća sa vinjakom i dokletom. I nije živjela gospođa Visarek. Evo, pogledajte. To je ta kuća. Ne sjećam ni stara kuća, ni stara gospođa. Šta mislim ti, Iljuševska budalica, jel? Meni muđi šta je sa kućom gospođa Visarek je vučeš. Pa nije valjda neko ukrao. Neko je ukrao cela kuća. Tamara, skućiš mi se, po dva puta ja njišu pljak, Tamara. Pa znači, te kuće jednostavno otišla na nebo ili u zemlju propala. Pa ako se slikar, nisam to i misli. Ti slikar. Ako si ti slikar, ne znam ja šta. Evo, ajde, pogledaj druga ulica. Ma ne, tu ulicu dobro znam, ulica Visokog Stefana, tako? Jesi visoki, ali sad više nije visoki. Da ti je Ruga, a Zem Bejka. Vidim nešto si pobrkao. Jel Ljica, jel Vrele, jel Mesa. Ništa ja nisam pobrkao. Jesi. Ajde, daj da vidim taj tip. Ajde. Daj. Nova Ljica. Možda mi je prodat. Ajde. Ajde. Nekako mi je baš prirastio za srce. To mi dolazi ovdje. To mi je Amani, zapravo tako. Tapi. Slika pa tapi. Tapi je na Petrinje, šta će vam? Da je stavim ovde, možda će neko stvarno zapomiti da je bio kuća. Ili će da nikne nova. Nikne nova kuća. Mladiću. Izvolite. Dođite. Tražili ste kuću, gospodine Elisavete? Da. Ni manje kuće, ni veće misterije. Ima tu, kako da kažem, jedna tajna. Tajna? Ja vam mogu poveriti, ali da me ne odate. Izvinite, u čemu takav strah? Ja vas prvi put u životu vidim. Velika je to tajna. Ja sam ovdašnji. Pa vidim, ali kako bi tajne može biti reći? Verovatno niste upoznati. Ali je zaista tako. Kako? Ta kuća ne postoji. Ali se povremeno pojavljuje. Izvinite, molim vas. Kako to mislim ne postoji? Kada sam u njoj toliko puta boravio. Ne postoji, a povremeno se pojavljuje. Pa neko je ovdje lud. Ali reći ću vam ono što vam oni sa kojima ste razgovarali nisu rekli. Već 5-6 godina. U oči svakog Vidovdana ta kuća se pojavi na onom istom mestu na kojem je bila. A sa njom je ona žena. Elisaveta? Da, Elisaveta. I tu bude 7 dana. Na Vidovdan? Da, tako vi u Srbi kažete. Dan Svetog Vida. I tu ostane 7 dana. 7 dana? Dok krv kosovskih junaka ne usakne u zemlju. Božuri dok ne procvete na Gazibestanu. Pa ja sam upravo u to vreme bio pre godinu dana. Zato je onaj Maljicor Iljuš Beta na ovom mestu sazi da onu kulu na tri sprata, samo da je sabije u zemlju, da je probuca. Ali se ona opet pojavi. Samo se razmaknu one kuće i ona se pojavi. Pa što je onda sa gospodinom Elisavete? Ona je umrla. Zašto niste znali? E pa ovo do sada je nekako. Ali to nije istina. Pa šta vi mislite, ko sam jedan sve to povjerujem? Kad vam kažem, nemam razloga da vas... Vidim ja da se ovdje sve pomešao. Kao u snu.
Pa to bi vam rekao svako iz ulice. Ali se boje. Koga se boje? Pa boje se Iljuša Bejte. Ne znaš ti ko je on. Od kad se on pojavio. Ceo kraj od njega strepi. Pa zašto bi ti baš njega bojali? Pa zato je on tu stvar. Sa tom kućom. Izveo tako što je najpre njenu kućicu opasao zidovima svoje kule. Pa nastavio najviše da podiže zgradurinu. I tako je njegova kula progutila kuću te pokojne žene. Tako? Tako. Ali oprostite, ja vam to nisam rekao. Samo sam hteo da vam pomognem. Vidim, tražite, pa rekao. Doviđenje, doviđenje. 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 Dobar dan. Dobar dan. Sabra. Sabrice, jesi to ti? U Boga ti, pa koliko si ti porasla. Sad sam šesti razred. Bravo, Sabrice. A što radiš ti ovdje? I ti ovdje živiš? Da. Lepo. Malo čas je tu bio onaj vaš komšija. A koji? On je za nesreni, što slika. A zašto? Da vam šapnem. Došao je da pita nešto za kuću. U stvari došao je zbog moje sestra. Znam ja to. Zbog moje sestra. A zbog sestre? Pa vidiš, Sabrice, pa ipak valjan razlog. E, Sabrice, Sabrice, ništa lepše nego biti u tvojim godinama, a malo zna. A što nosite rana? Idete na planinarenje? A ne idem, Sabrice. Idem na selo, Sabrice. Znaš, postoji tamo jedna božanska njiva. Zove se Vojanka. Sva je od nebeskih vrtova. Što drugde rodi, na njoj prerodi. Što drugde blizni, na njoj trojani. Na njoj ću ja da počnem sve iz početka. Sve. Volao bih da je i ti jednog dana vidiš sada.